Moraju svi izaći, kogod može, da izađe i da da svoj glas. Nije bitno kome, samo da izađe da glasa. Zato što je ovo jedan dan gde smo pitani za svoje mišljenje o ovoj državi i treba da ga iskoristimo. Valjda će se nešto promenuti, da se odliv mladih smanji. Pa očekujem da sadašnja vlast ima više konkurencije. Pa bolje je tak, valjda. Trebalo bi bolje, biti bolje. Da je bolje. Da je sve malo, da ni tako ne drži cene i tako. Da imamo uređeno zdravstvo i sve ostalo. Pa sve, evo ovako, da bude mira i spokoja kao pre svega toga. Ja bih najvolio da budu penzije malo veće, to bih najvolio. I tako, i malo ta plata, što je minimalac, da se poveća. Očekivanje su mi da što više ljudi izrazi svoju želju. Eto, da treba izaći za koga god želite da glasate, ali treba izaći. Očekujemo da pobede oni ljudi koji su pošteni i koji su pravedni i koji rade za narod. Dobro je nama i sada, ali za vas mlade nije. Dobro, vi mladi treba, za vas treba bolje. Očekujem da pobedi bolji i očekujem buduće 4 godine stabilnost u zemlji.